Bivši učesnik zadruge Dino Dizdarević saopštio je fanovima vesti da će postati otac. Njegov prijatelj Dejan Dragović također podelio srećne vesti o prinovi nekadašnjeg zadrugara i tom prilikom učestitao putem društvene mreže Instagram. Sudbonosno da izgovorio je krajem januara svoje devojci i to u Švajcarskoj, a sada im stiže prinova. Uradili smo to, napisao je uz niz fotografija sa mladom. Njegova supruga je trudna i par je na fudbalskom terenu saznao kog pola je beba koju željno iščekuju. Dino je počeo da skače i plače od sreće kada su u vidu lopte saznali da će na svet doći dečak. Također oglasio se i Dejan Dragović koji je podelio Dino story na svom Instagram profilu i tom prilikom čestitao bivšem zadrugaru.